Prva tema o čemu smo do sada razgovarali veoma često. Šta ćemo s projektom koji ste vi napravili, koji je gradska uprava platila i onda su stizali različiti aberi u smislu menjat ćemo lokaciju i tako dalje. Vi ste me juče ohrabrili pa bih vas zamolio da o tome porazgovaramo ponovo. Izvolite. Da, više puta smo razgovarali, to je projekat Bela mačka, Zavod zaštite spomenika kulture Niš, radio je projekat koji ima tome već jedno dve godine, i on je nalazi se u Pirotu, opština u vlasništvu je opštine, sa idejom i jedinim načinom koji može da se realizuje, da se taj projekat realizuje na mestu, na originalnom mestu gde se nalazi kompleks Bela mačka, sa idejom oko muzeja ćelimarstva i tako dalje, šta je već bilo zamišljeno i moram da kažem, nisam ja pozvan da kažem šta će da se desi i kada će se desiti, to najviše zavisi od finansija, od mogućnosti, ali ono što ja sa moje tačke mogu da vam potvrdim, znači nikakvog izmeštanja, u razgovoru sa kolegama iz Pirota, nikakvog izmeštanja neće biti. Kada teknu uslovi, radit će se na originalnom mestu, nadam se što pre, to je stvarno divna jedna stvar za Pirot koja može dosta toga da doprinese. Oni su pomenuli detalj, parking prostor i tako dalje. Zar o tome nije moglo da se ili moralo da se razmišlja i razgovara ranije? Pristup... Ajde da kažem, nije naša tema, nije tema za zavod, ali sigurno ste obilazili razna mesta, da li u Srbiji, da li u inostranstvu, vrlo često parking nije bio ispred samog mesta gde ste krenuli da gledate nešto. Tako da to stvarno nije nikakav problem, šetnja kroz neki grad, šetnja kroz neko mesto ne predstavlja problem za neko nepogodno kućno dobro, za neki muzej, kada postoji želje, kad postoji nešto kvalitetno da se vidi, nije potrebno da autobus stane ispred samog muzeja. Dakle, po nekim pozitivnim propisima, lokacija ne može da se menja. Nisu nikakvi posebni propisi, znači to je nepokretno kulturno dobro koje se nalazi na tom mestu i ne postoji mogućnost, postoji u stvari, ali to su stvarno specifične stvari kao što je, ne znam, Lepenski vir koji je izmešten zbog hidroelektrane, ali to su i to radi isključivo republički pravo, da je takve dozvole u veoma, veoma retkim specifičnim situacijama. Dobro, dakle, naša adresa za dalje razgovore je gradska uprava, tačnije gospodin Miloš Colić koji je o ovome već govorio.